taj tip, ja ne volim da govorim. Ja što imam ti reći u licu. Mnogo je lakše možda bolje kažu ljudi, iskreno nekad ne vole se ide, čuj. Neko mi iskreno može neki konflikt da napravi. I nekad je čuviš prijatelje, samo zato što mu kažeš istinu. Ali osim su me ljudi naučili koji mi možda malo više iskustva nego ja, sve možeš da kažeš, ali je bitan način na koji to kažeš. Tako da, ako ti to kažeš nekim lepšim rečima, malo uvjero da, ako ti je neko da, jer ja ima, i meni teško pada što se ne borim za prvu nagradu, ali ja ću se ponašati kao da se borim za prvu nagradu, jer ja drugačije ne umem. Ja ne umem da poлагam sebi, ja ili cijelo sebe dam u neki projekat ili nešto što volim ili ne. Ne mogu ja da pričam sa tobom, da se slušam jednim uhom, a da drugim uhom gledam šta se negdje tamo događa. Ja to mogu perifernuirati, ali ako te poštujem, ja ću tebe da saslušam, a pratit ću zbog sebe situaciju, čisto zbog bezbednosti razlog. Tako da to je samo to, ništa drugo, ako bacim svoje razumeju, ili mnogi su svojski toliko, ako ja pređenim neku situaciju i kažem, ili nekidem sagovornika. To je nekad zato što ja znam šta ću da kažem i zbog toga